Osmi odlomak. Pitanje. Zbog čega bismo mogli izgubiti cijenjenje za sve što Jehova čini za nas? Zašto moramo paziti da ne izgubimo cijenjenje za Jehovinu dobrotu? Razlog je to što imamo urođenu sklonost da budemo nezahvalni. Razmisli o sljedećem. Naši praroditelji, Adam i Eva, živjeli su u rajskom vrtu. Imali su sve što im je potrebno i pred njima je stajala večna budućnost u miru. Ali oni nisu cenili sve te dobre darove. Pohlepno su želeli više i na kraju su izgubili sve. Pod utjecajem ovog nezahvalnog sveta moglo bi se desiti da zaboravimo na sve što Jehova čini za nas i početi da olako gledamo na prijateljstvo s njim. U našim očima bi čast da budemo deo međunarodnog bratstva mogla izgubiti vrednost. Pažnju bi nam mogle zaokupiti stvari koje nudi ovaj svet bez budućnosti. Da bismo izbjegli tu opasnost, važno je da razmišljamo o blagoslovima koje imamo i da uvek iznova zahvaljujemo Jehovi što smo deo njegovog naroda. U Psalmu 27.4 piše: Za jedno molim Jehovu, samo to tražim, da živim u domu Jehovinom sve dane života svoga, da bih zapažao dobrotu Jehovinu i s cenjenjem gledao hram njegov.